tada se došlo da se ozbiljno ljudi, tada ćemo da kidamo. Čekaj, nije toliko ozbiljno. I posebno ljudi, pobjede, i osim kao što vidite, danas igramo Zulu. Ako nemate ideje o čemu se radi, ostavite ovdje, sad ću vam objasniti. Predobro je. Pred svega želim da vam pokažem moje najjače puške, znači kao što vidite, imamo ovu najjači AWP, imate i ovo ovdje, izgleda kao galaksiju u svemiru tamo. Imamo naravno si pama, stvarno milion stvari. Sad kada uđemo u igru, kreće totalna dominacija ljudi, ne znam da li ste spremni, ali okej. Mi sada treba da odemo kod protivničkih ljudi i kao što vidite tamo na A ili B da postavimo bombu. Tako da, ajde vidimo da li ćemo uspjeti, ja ću samo da pratim ovog ovdje lika koji skače. Mislim ako budem pratio njega da će ostati živ, tako da, nadam se da on neće umreti. Šta se desilo? Izgleda neko dolazi kroz ovaj tunel. Ne. Ljudi, imam ja ovo, vjerujte mi. Znači, ovaj lik je uleteo moj, tako da uletit ću i ja, to sam čuo da je dobra stvar. Okej, evo ga, o, to je naš. Ubio sam ga, okej, ubio sam nekog lika, ubit ću i ovog. Gotova kamera, sve ode, jao, nemoj. Ajde vidimo da li će moj tim uspjeti da postavi bombu, tako da, postavlja, okej, i kada ćemo uspjeti da pobedimo, ovo je bio ceo naš cilj ljudi, znači trebali smo da dođemo ovdje, da postavimo bombu i da ostavimo živi, tako da okej. Ja sada gledam ognje, ostavio samo još jedan naš tim, ne, još dvojica, postoji šansa ljudi da pobedimo ovu rundu. Okej, izgleda će ga ubiti, ne, molim te, samo ga ubiti. Ljudi, ostalo je jedan na jedan, znači, dobre, pobedili smo. To je to, kada ja uđem u rundu, odmah pobeđujemo, zna se. Okej, evo da su gemo ljudi, da li se slažete sa mnom da sam najgore lik ovde? Imate zapravo 5 sekundi da ostavite like ovde, da rešite koliko mi ste će ostati živ i subscribeujte se ako ste novi na kanalu, a vaše vreme kreće sad, 5, 4, 3, 2, 1, ovdje lik, okej, ako ste rekli da će ostati živ 2 sekunde, bili ste u pravu. Opet nam je cilj da ljudi postavimo bombu kao i malo pre, tako da idemo, znam da ćemo sada uspjeti. Isto možemo staviti na A ili na B, tako da okej, idemo polako. Ja ću opet da prođem kroz ova vrata i da pokušam, ne zapravo neću, pratit ću ovog ovdje lika, on zna, on je pametan. Nazvat ćemo ga Marko, okej Marko, please vodi me i please mi reci šta je najpametnije da uradim. Okej, skočio sam da me ne ubiju, to je to, super. Ja i Marko ćemo da do... Marko, nisi mi rekao za bombu. Evo da sada u drugoj rundi, ja ću sada pratiti Nikolu ljudi, okej, ovo je Nikola ovde, tako da njega pratimo non stop. Ako umrem opet zbog Nikole, on je kriv, tako da znate, aaa, nekoga ubije, moram da mu pomognem. Nikola, o, ostao je živ, jel živ? Gdje je Nikola? Ne, nema Nikole, okej, pratimo sad Jovana, o, ovde je Jovan, tako da... O, ubio sam ga! Samo da je li moro okran duks kao ja, ja ga ne bi ubio, vidiš? Vi možete uzeti vaš ljudi na desktop.com/shop. Najjači duks je da sve, morat će da natre Zulu da ubace okran duks u igricu, to je bilo nenormalno. A vi možete uzeti sada vaš ljudi na desktop.com/shop. Headshot, to je to ljudi, prvi kill. Uspio sam da ubijem čoveka i da sam ostao sam. Ne, nemamo i drugara, gde su oni? Aaaa, ovdje je tamo te protivnički lik, beži. Ne znam da li ste vidjeli ljudi, ali tamo je bio protivnički lik. Pokušao da me ubije non stop. Ostalo je još dva naša lika, ovaj je ovde, a ovaj lik je ovde, tako da sada moramo da vidimo da li će postaviti bombu. Ostao je samo još ovaj lik iz našeg tima, na još trojicu protivnika i izgleda da ovo nećemo uspjeti ljudi, znači ovo je jako napeta stvar. Tako da hajde vidimo da li će naš lik uspjeti da postavi bombu, postavlja, okej, možemo mi to, samo da ga ne ubiju sad, okej, imamo još par sekundi. Uspio je, okej, to je to, postavili smo bombu ljudi i sada je vreme da vidimo da li će uspjeti da pobedi, ne, puca ga neko. Pobjedi smo. Ozbiljno vam sad kažem, ovo je posljednji pokušaj da pokušavam ja da postavim bombu, znači sada ću ja ljudi lično da odem na B ovo, na ovo B što piše i tamo ću da postavim bombu. Tu imamo dva moja lika koji ćete mi pomožu da to uradim, tako da idemo polako ljudi, znači idemo stvarno polako. Budite samo oprezni, ovo su Nikola i Jovan u redu, znači ovo su Nikola i Jovan ovdje sa mnom, tako da Nikola i Jovane, idemo. Znam ja da mi možemo, ajde krenite! Jovane šta radiš buraz? Nikola šta ti radiš, aj kreni! Treba da uđemo ovdje unutra da postavimo bombu protivnicima. Tako da, jel stvarno ja treba prvi da ulazim? Aaaa, kako su jadni. Niko neće prvi da uđe. Okej, ja vjerujem u njih da će oni to uspjeti, ali hajde vidimo šta ima ovdje ispod. Evo ga protivnik. Jeste ga vidjeli? On je video mene, to mi se ne sviđa. Protivnik me je video ljudi, bežim ja nazad. Ne znam šta da radim. Ajde Nikola kreći! Okej, Nikola je došao ovdje kao što vidite. I ja sad treba da odem tamo na B i da postavim bombu. Okej, izgleda ćemo moći da uspemo ljudi. Ja mislim da ćemo mi uspjeti ovo. Idemo, ja ću da postavim bombu. To je to. Ljudi, ja treba da postavim bombu, ovo mi je prvi put da radim ovu Zuli. Neko me spuca! Ovo je bilo baš close. Okej, sad je posljednji pokušaj, malo pre sam rekao da je ono bio posljednji, ali ne, sad je posljednji ljudi. Idemo, znači, idemo da iskidemo ovo, znam da ću sad postaviti bombu i da ćemo da pobedimo. Znači, ovo ide za tim. Svi moji drugari idu kroz ovaj ovdje tunel, tako da idem i ja sa njima. Idemo polako da postavimo na A, znači, tu je vreme da se postavi bomba. Evo ga ovdje lik, ubit ću ga, jesam ga ubio. Mislim da nisam još uvek, ljudi, to je loše. Ili sam ga samo bar malo puknuo, to je to. Okej, možemo mi to. Nema nikog ovdje, ja prvi idem ljudi, ja idem prvi da razbijem ovo. Čekaj, gdje su moji likovi? Ne, svi su umreli, jedi kreće liče, šta radiš, kreni ti prvi. Ja bežim odavde ljudi, znači moji likovi su izgleda svi mrtvi, ja sam ostao sam ili tako nešto.
Ipak nisu svi mrtvi i došli su do ovde. Postavljaju bombu trenutno, tako da please da uspe, please da uspe. Ostalo mu je samo još par sekundi. I uspio je. Okej, okay, to je to. Sad samo treba da zatreše bombu, da i ovi ostali ne ugase, tako da to je to. Mislim da imamo ovo, ljudi. Znači, stvarno mislim da imamo ovo. 36 sekundi, 35, tamo dole vam piše. Tako da, ako uspiju da odbrane bombu, ovo je još jedna naša runda, tako da, ljudi, ajmo. Ako pobedimo ovo, to će biti poslije, kao što sam rekao, tako da ja verujem u moj tim. Ja verujem da mi ovo možemo da uspemo, ljudi. Neko ih puca sa desne strane, koliko čujem. Ne, dole su. Ok, vidite dole. Ubio ga. Dobri! Uspeli smo još jednu rundu da pobedimo, ljudi, znači, okej, to je to. Idemo sad u drugi game mode. Dosta smo postavili bombe, ovdje ima još milijon stvari koje možemo raditi, tako da idemo dalje. Vreme da kupimo najskuplji case i odmah sada ga otvorimo. Tako da idemo, yes, da vidimo šta ćemo dobiti, please, nešto dobro. What? Game mod u Zuli koji se zove uhvati zastavicu. Znači ćete vidjeti o čemu se tačno radi. Zapravo je vrlo jednostavno, kao što vidite imate ovdje jednu zastavu i vamo levo. Tako da cijela poenta je sad da uhvatite zastavu, a da vas ne ubije protivnički tim. Tako da sad ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti bar jednu zastavicu da uhvatimo. Evo je ovdje. Ovo ovdje zastava je zapravo već naša i mi imamo sada 2 minuta, kao što vidite gore, da odbranimo zastavu. Tako da možemo ovu žutu tamo da uzemo da bude naša. Kao što vidite, to je sada protivnička. Tako da idemo da vidimo da li ćemo uspjeti da je uhvatimo. Imamo samo 2 minuta, ljudi. Znači ja mislim da možemo. Ja mislim da mi ovo možemo da uspjeti. Ja se približavam dosta zastavici i zastavica je bukvalno iz ovog tu kontejnera. Tako da hajdemo da li mogu da je osvojim. Evo je, tu sam, okej, samo treba da stojim tu i okej, uhvatio sam je. Treba da je odnesem skroz tamo nazad do naše baze i to će biti naša zastavica. Okej, ovdje je protivnički lik kojeg smo ubili, a ja nosim zastavice nazad, tako da, ljudi, mislim da možemo da... Imao sam zastavicu kod sebe. Ništa drugo, brate, što znam sada gde je zastavica i vidim protivničkog lika tamo. Tako da pokušavamo sada da odemo do njih i da im uzemo tu njihovu glupu zastavicu. Imamo još jedan minut. Znači, imamo samo još jedan minut, ljudi, ja se nadam da možemo da uspemo ovo. Da li ovdje ima nekog? Evo ga. Da li ću ga ubiti? Please. Ja mislim da mogu da ga ubijem, 100%. Ne! Ne, upao sam u rupu, to mi se ne sviđa, ne znam kako vidite sad odavde. To je loše, to je stvarno loše, ljudi. Okej, došao sam do ovde. Evo je zastavica. Zapravo je jako teško uništiti zastavicu, ne znam da li se skontali. I evo samo još 39 sekundi, tako da verujte u mene, znači verujte u mene, ovde je lik sa... Dakle, me ubija, nije mi jasno, izgleda se negde gore popeo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Skupili smo. Pored ovog game moda gdje postavite bombe, ljudi, imate ovaj ovdje gdje svako igra za sebe i ubijate bukvalo svako ko vam se nađe ispred. Zapravo da, imamo timove, okej. Okay. Opet imamo timove, ali pucate bukvalo sve. Okej, okay, ubio sam ga, to je to moj prvi kill. A, puca me lik, evo ga ovdje. Uspeću. Nisam uspio da ga ubijem, super. Cijela poenta ovog je da imate što više ubistava, kao što vidite kada vidite tab. Gore vam piše koliko ste ljudi ubili. Tako da ja sam za sada ubio jednog čovjeka, koliko mi se čini. Idemo dalje, znam da mogu više. Znam da mogu da ih ubijem još 500, tako da idemo polo. Okej, okay, ubili smo ga, to je to, nice, ne znam da li sam ja, ali to je to, uspjeli smo. A, upao sam u rupu, ovo mi se ne sviđa. Znači, ovo mi se stvarno ne sviđa, imam oči kao da ću umreti ovdje. Ajmo, ljudi, polako. Znači, ovdje neko sad ripo. Sada sam stavio moje sreće skinove, kao što vidite, imam ovaj uboj galaksije, tako da, ljudi, znate da sada mogu da pobedim svaki game. A, evo ga ovdje lik, to je to, znao sam, znači, ljudi, čim sam ušao s ovim skinom, odmah sam ubio čovjeka. Ovo je stvarno moja sreća puška, ljudi, tako da, verujte mi da ćemo sada svaki put da dobijemo kill. Čim dođe neko, to je to, tako da idemo polako dole. Okej, evo nas tu, ne vidim nikog ovdje za sada, sve okej. Tako da, samo polako, ljudi, samo polako, ne smije niko da nas vidi. Evo ga, evo ga, ne. Vidjeli se. Vidjeli ste da je on mene video i ja sam njega, tako da vreme da gubimo. To je to bre, zna se ko je najjači ovde, zna se ko dominira ovom Zulom. Okej, idemo dalje, idemo dalje, moramo još da ih ubijemo. Ja mislim da se oni ovde spawnuju, da je ovde njima, da ovde je njihovo mjesto za spawnovanje. Double kill, duplo kill, triple kill, tri lika sam ubio jednom, ljudi. Ovo je nenormalno, ovo je stvarno nenormalno. Ubili su me, ali bar sam killovao tri lika. Ajmo polako dalje, znači, opet sam se ugušio u vodi. Zašto ovaj lik ne zna pliva, znači ja da sam ovde, ja bi znao da plivam, ali okej, šta da se radi. Ne volim ove rupe ovdje zašto stalno gledaju tu i stalno te pucaju kroz rupe. Kao što vidite, odmah pucaju kroz rupe. Dobro, ne znam odakle oni pucaju, ljudi, ali sada ćemo da skontamo. Znači, sada je vreme da ubijemo bukvalno svakog lika. Evo ga ovdje, rip, to je to, idemo dalje. Idemo dalje, svaki je naš sada, ljudi, svaki, bukvalno. Tu smo ja i moj drugar Goran. Okej, ovo tu je Goran ispred mene. Goran, ne ostani živ, verujem u tebe. Ne, sleđa me ubio. Ljudi, ja stvarno ne odustajem. Znači, ja sam video ovdje lika koji stoji tu i koji će sada da umre. To je to bre, znači, uništili smo ga sad. Drugi je iza mene, drugi je iza mene. O, double kill, okej, ubio sam obojicu, to je to. Zna se ko je najjači ovoj igrici, ljudi, znate i sami. Okej, stani. Ovdje je još jedan lik koji je bio dole. What, odakle? Više ih ne vidim, to je problem. Evo ga, tu su dvojica, ne znam da li ste vidjeli, ljudi. Tu su bila dva lika i sada bacaju bombe, tako da možda umrem. Ne nadam se da neću, to je to, još jedan. Okej, idemo dalje, znači, ljudi. Sada se popravljam, vidjeli ste kad sam ušao koliko sam bio loš, ali sada sam sve bolji i bolji, tako da idemo dalje. Gde su ostali? Gde su ostali da ih sad uništimo? Samo je on malo bolje od mene, ovako malčice je bolje od mene, samo. Evo ga ovde,
Evo ga, vidio sam ga 100% tu. I to je to, uniš. Ja sam njega ubio i pao sam u vodu i ugušio se. Mrzim vodu na ovoj mapi, znači samo da nije mapa sa vodom, ja bih bio srećan. Ali okej, idemo dalje. Evo ga, evo ga. To je to bre, uništi ga, nice, idemo dalje, znači idemo dalje, ne znam što koliko imam kilova ljudi, imam 8 kilova, to je to, kao što vidite ide mi sjajno za sada, vat kako ga nisam ubio, kako ga još nisam ubio, me neko troluje, ja sam treći na listi kao što vidite gore, 8 kilova, tako idemo do prvog mesta, okej, sada sam još uvijek treći, sada možemo do prvog ljudi, ne završavam video dok ne uđe do prvog mesta, samo što me sad neko oslepeo, kao što ste vidjeli, tako da idemo sada ga uništimo. Ko je tu? Nema nikog, vlad zapravo ima nekoga, ne znamo dakle. Izgleda se kao opuci u beži deksu, da li vidjet će me. Tako da idemo polako vamo. Okej, izgleda nema nikog. Evo ga! Nećeš sad poveći, nećeš poveći 100%. A, ja sam jako loš. Samo polako ljudi, samo polako. Evo ga, tu je to bre, double kill. Sad sam ja umrao. Sve od sebe da dođe do prvog mesta, ali teško ljudi, stvarno teško. Ovi likovi stvarno kidaju koji igraju ovu igru, tako da znam da ako uđem ovde, da možda mogu nešto da uradim. Evo ga, to je to, ubijenje, nice, ali ja ne odustajem. Znam da možda mislite da je Dex noob, ali ne, ne, ne. Ovde su Ipsir sadom još dva lika, tako da sad ih imamo ljudi, znači sad ih imamo, to je to sigurno. Ovde je jedan naš lik sada umro. I to je to, sada sam odrobio, to je to, nice. Evo ga, protivnik ovde, dva protivnika, umro sam, nice. Mislim da je stvara nemoguće da dođe na prvog mesta ljudi, kao što vidite sad imam 12 kilova, tako da užasno je teško. Ali iskreno trudim se, tako da idemo ovdje da se zaštekamo i da čekamo da ubijemo nekog. To je to, to je to, to je to, ijem ga! To je to ljudi, znači sada ste skontali kako se igra zove i šta sve imate od game modova, imat ćete link dole u opisu kako biste mogli da skinete ovu igricu zato što je totalno besplatna i bukvalno može svako da igra. Napišite mi dole u komentarima koji je vama mod bio omiljeni, da li vam je omiljeni gde postavite bombu, gde se upucate bukvalno bilo koga ili gdje treba da uhvatite zastavicu, tako da recite mi to dole u komentarima i ostavite like ako želite još videa zove. Ljudi, kliknite ovde kako biste postavili rok tema najjaču familiju blokadu, a gore kliknite za prethodni video, tako da vidimo se na tom tu gore videu. Ćao!